Jedva je prošao. Da? Da. Niko nisi ga znao. Ne, nego počeo da filozofira na testu. Aha! Evo gola. Yeah. Evo gola. Što sam te rekao? Evo ga! No, ne može da dođe u loptu. Bravo! Bravo! Idi! Idi! Evo, samo nek te ruši. Odlično. Treba tu da tu ide. Sa šupre! Ajde, ajde, ajde! Bravo! Nije loše. Uf, bravo! Korna! Aha! Idemo! Idu! Da li može oko zida, a? Pa ne znam, teško. Evo, evo je! Bravo! Škoma neće ostati živ kuć. Ovo je. Idemo, idi! Nemojte se svađati u pičku, mate, gore! Juuu, gore! Korne! Beži, tako je, bravo! Čut mi je tako, jebe mi ono, majko! Ali, svi stoje? Samo čekaj da ih pogodilo. Gole! Bravo, toške! Ajde, pogod! Daj! Rekao, bravo. Nisu pola prešli kule. Tako da je nikakve kine. Bravo, bravo. Ko prati? Ko prati? Može pas. E, imaš rad? Jeba i majke, car. Penal. Ovo je gore. Bravo, Đuka. Oni čan. Pa da. Kaži. Pogledaj se, ti, zašto picu on tamo stoji? Ne znam, jedno dobio ovo. Dobro? Sad duže. Dobro?